svetski, odnosno evropski dan samostalnog života osoba sa invaliditetom. U Srbiji se, bar na posljednjem popisu, skoro 700.000 ljudi izjasnilo da ima neki od oblika invaliditeta, što praktično dođe da je svaka deseta osoba u Srbiji osoba sa invaliditetom. Kako žive, kako se školuju, kako dolaze do posla? Večeras razgovaramo sa diplomiranim psihologom Marijom Milanović, sa studentom Nemanjom Tadićem i Ivanom Novkovićem iz PONS fondacije. Dobar dan i dobrodošli u Južne vesti. Da pođemo od dame. Marija, ti si psihologiju završila 2010. godine sa prosekom 9.25 kao jedan od najboljih studenata. Kako si ti učila uopšte i na koji način su udžbenici uopšte prilagođeni studentima koji imaju slabiji vid, odnosno slepim studentima? Kada sam ja upisala fakultet i za vreme mog studiranja na diplomskim studijama, knjige koje su prilagođene slepim i slabovidim osobama praktično nisu postojale. Dakle, sama sam bila prinuđena da prilagođavam knjige. To sam radila na dva načina. Ono što je moglo da se prilagodi tako da mogu knjigu da iskeniram, pretvorim u tekst, u Word ili bilo koji drugi format koji je tekstualni, i da čitam pomoću govornog softvera, tako sam i radila. Međutim, postojale su knjige koje su bile podvučene flomasterima, što je uticalo da recimo slovo A izgubi svoj oblik i više ne bude prepoznato od strane softvera za prepoznavanje teksta kao slovo A, već bude prepoznato kao neki drugi znak. U tim slučajevima bila sam prinuđena da sama tražim spikera, osobu koja će mi čitati knjige i snimati to prvo na kasete, a kasnije na CD ili u MP3 oblik. To se vremenom menjalo onako kako je i tehnologija napredovala. Na početku mog studiranja nije postojao govorni softver za srpski jezik, već je postojala jedna prilagođena verzija. To je bio softver koji je bio zapravo prerađen sa češkog jezika na srpski jezik, a kasnije se tokom mog studiranja pojavio i govorni softver, odnosno sinteza i za srpski jezik. Danas su uslovi nešto drugačiji, s obzirom na to da završavam i master studije na komunikologiji i pred predajom sa master rada komisiji na čitanje, mogu da kažem da su se uslovi u izvesnoj meri promenili. Sada je konkretno Univerzitetska biblioteka u Nišu u saradnji sa Filozofskim fakultetom preko Tempus projekta nabavila skenere i čitače ekrana, tako da su oni počeli sa digitalizacijom knjiga, a također sve više se koristi elektronska knjiga, odnosno knjige u PDF formatu. Profesori svoja predavanja često šalju studentima u vidu prezentacija u PowerPointu, tako da to u velikoj meri olakšava sada studiranje slepim i slabovidim osobama, mada naravno daleko je to od idealnog. Ima tu još dosta stvari na kojima treba raditi, poput recimo časova koji zahtevaju rad na računaru, kao što je recimo kada je reč o psihologiji, statistika, psihometrija, časovi informatike, to je sve nešto što zahteva dodatnu edukaciju nastavnika kako bi umeli gradivo da približe studentu, a naravno zahteva i postojanje govornih softvera na fakultetima koji upisuju takve studente. Postići ovaj prosek 9.25 zaista nije ni malo lako. Međutim, ti si uspela da dođeš do toga. Šta je to što je tebi predstavljalo najveći izazov, najveći problem? Najveći izazov je zapravo bila, pored literature, bilo je i približavanje nekih pojmova i nekih oblasti. Tako, recimo, za mene je bio pravi izazov ispit iz fiziologije nervnog sistema. Poznato je da uglavnom studenti taj predmet uče tako što pored tekstualnih dokumenata imaju i atlase, imaju slike, prezentacije, tako da oni zapravo mogu da imaju i vizualnu predstavu kako izgleda to nešto, taj neki deo nervnog sistema o kome uče.
To je nešto što nedostaje slepoj osobi kada uči, tako da ona sama mora da stvara svoje asocijacije u glavi i da na neki način proba sebi vizuelno da predstavi kako nešto izgleda. Kada kažem vizuelno, naravno ne mislim na vizuelno, verovatno u onom smislu kao što to većina ljudi koji vide doživljavaju, ali prosto da stvori u sebi u glavi neku mapu, neku 3D prezentaciju kako bi izgledala maketa tog nečega o čemu se uči na predavanjima. Tako da je taj predmet za mene bio izazov i kao što sam pomenula, časovi i predmet statistika i psihometrija, jer u to vreme filozofski fakultet nije posjedovao govorni softver, a i sami profesori naravno nisu bili edukovani na koji način sa mnom da rade vežbe iz ovih predmeta, jer slepe osobe ne koriste računar pomoću miša, već koriste računar tako što se kreću kombinacijom različitih tastera i zapravo tako prelaze iz jednog programa ili prozora u drugi i izvršavaju sve one funkcije koje i svi ostali rade. Također, slepa osoba na internetu ne vidi na isti način sajt kao što to doživljava i vidi osoba koja nema problem sa vidom. Tako da su to neke specifičnosti i zapravo ti predmeti koji su zahtevali rad na računaru su predstavljali pravi izazov i nažalost neke od njih sam morala većinom da polažem i teoretski, a kasnije da se uz pomoć svojih prijatelja i ljudi koji imaju iskustvo iz tih oblasti, a čak i nisu iz naše zemlje, da od njih dodatno učim i da se edukujem van nastave i tako stičem ta potrebna znanja. Ivane, pored toga što si u kolicima, ti 3 puta nedeljno ideš i na dijalizu, u kojoj meri je uopšte moguće da ti vodiš samostalan život? Ono što nije dobro, to je što se i ovde na lokalu i ovako u Srbiji dešavaju stvari na način da ih vreme samo donese. Jedan od najviših lidera evropskog pokreta samostalnog života, o kojem smo malo pre u najavi rekao, je Adolf Racka iz Švedske, koji je rekao ne možete zaustaviti stvari kojima je vreme došlo. Kod nas u društvu se upravo tako odvijaju stvari. Do pre 10 godina nije bilo pomena recimo o niskopodnim autobusima. Sada ih ima, ali u nekom broju koji nije dovoljan za normalno funkcionisanje ljudi kao što sam ja, dakle, u kolicima. I osim toga nije u okviru tendera se gledalo da to bude pravilo, već je to dobra volja prevoz svakog od prevoznika. Ono što nije dobro jeste to što i te neke rampe koje postoje nisu dobro prilagođene i osim toga primetili smo od ove godine na mnogim autobusima svih gradskih prevoznika bez izuzetka su počeli da ušrafljuju rampe kako bi, moram to tako da kažem zašto se tako i osjećam diskriminisano, kako bi izbegli da prevoze ljude koji su korisnici kolica. Šta to znači da ušrafljuju, da rampe ne mogu da se pojave? Da, kaže ne radi nam rampa. Naravno ja taj autobus propustim, dešava mi se da... Ali šta bi bio njihov motiv da spreče osobe s invaliditetom da uđu? Zbog čega bi to bila namera da se spreče? To je već nešto što bih morao pod punom odgovornošću da kažem u javnosti. Mislim da je u društvu uopšte u Srbiji jedan blagi oblik fašizma prisutan i da je to jedna totalitarnost, jedna netrpeljivost prema bilo čemu što je različito. Ja sam to doživeo više puta. Ja sam, na primjer, kad sam sad već počeo da pričam o prevozu, se svim tim prevoznicima žalio. I ništa se nije promenilo, tako da ja u poslednjih meseci i po dana ne koristim prevoz zato što mi je od strane dvojice Niša ekspresovih vozača prećeno da ja ne smem da se vozim gradskim prevozom. U kom smislu prećeno? Gde si pošao sad, šta radiš ovako rano, a ja idem na dijalizu od 6:30.
I ja oko 15 do 6 budem kod preko puta, u centru preko puta konja, dakle budem na autobuskoj stanici koja vodi ka bolnici i čekam bus, podignem ruku najkulturnije da mi autobus prišao, pošto jedino u Nišu, Niš je jedini grad u svetu gde autobusi ne prilaze u zivicu, nego stanu negde na sredini, pa onda ljudi idu preko kolovoza do, preko onog žutog polja do autobusa. I ja dignem ruku da oni priđu i kaže gde si sad poša? I tako jednom, tako drugi put, tako treći put i ja sam odustao da ne bi sebi stvarao dodatni stres, pošto mi je to zabranjeno. Moram da te pitam, pre jedno dve godine otprilike Južne vesti su objavile snimak za koji pretpostavljam da si čuo. U pitanju je bila ona priprema tendera za gradski prevoz u Nišu, kada se upravo raspravljalo o tim nekim uslovima koje bi autobusi koji učestvuju na tenderu morali da ispunjavaju, odnosno prevoznici koje bi uslove trebalo da ispune da bi mogli da učestvuju sa tim autobusima na tenderu, pa je upravo bila tu diskusija oko niskopodnih autobusa, gde je jedan od gradskih čelnika zaključio da bi ipak to trebalo da ostane kao bitan kriterijum, a gradonačelnik rekao ne, to radimo zbog toga da bismo prilagodili, jer zapravo neki prevoznici to ne bi mogli da ispune. Kako si se ti osjećao kao građanin kada čuješ da tvoj gradonačelnik zapravo više brine o interesu neke javne, neke preduzeće, neke firme, nego o interesu svojih građana? Pre 10 godina, tako otprilike, kad je to krenuo, kad je prvi tender bio, kad su uveli druge prevoznike konkurenciju Niš Ekspresu, je već počelo na neki način da, sa tim niskopodnim autobusima. Ti novi prevoznici su uneli niskopodne autobuse, pa je onda samim tim počeo i Niš Ekspres pomalo da to radi. Tako da na teritoriji grada imamo te niskopodne autobuse na skoro svim linijama, ali nisu redovni. Kako sam se osjećao, sam malo pre objasnio. Ja sam u svojim postovima na društvenim mrežama, uz jako veliku kritiku nekih mojih najdražih koleginica, Dragane Rodić i Janete Ilić, počeo da primenjujem umjesto diskriminacija jedan drugi hashtag koji se zove Tihi holokaust. Ja zaista mislim da to na neki način jeste Tihi holokaust, gde je kao sve nešto prilagođeno, a u stvari se definitivno radi na tome da mi nemamo tu slobodu kretanja kao jednu od osnovnih prava. Ja sam tu aferu, tako reći, ispratio preko Južnih vesti i jedino mogu da kažem, kao neki moj odgovor, kao korisnika, kao aktiviste na sve to, je da... Mislim da je Niš Ekspres imao dovoljno vremena kao kompanija. Videlo se tu, u tim snimcima je neko rekao, da li gradonačelnik Perišić ili ko, da bi Niš Ekspres bio u problemu kada bi doneli tu odluku. Tako je neka priča išla. Ja mislim da je upravo taj Niš Ekspres imao vremena da to reši svih ovih 10 godina koliko su došli ti drugi prevoznici za taj novi tender. I osim toga, mislim da nema tu kog da štiti. Mislim da bi Niš Ekspres ispoštovao to. Naprimjer, Novi Sad je jedan od gradova gde je najuređenija ta priča i oni imaju jasno istaknuto u svom rasporedu vožnje. Boldovanim satima, satom i minutom polaska je označeno koji su polasci niskopodni, a nije svaki, već svaki drugi i svaki treći autobus. Ovde kod nas se ne zna ko pije, ko plaća, ne iđu tri autobusa koja su visoka i onda za njim idu dva niskopodna. Ja sam sa rečnicom Tijanom pokušao Đorđević Ilić pokušao na jednom sastanku da to skrenem javnom gradskom saobraćajnom preduzeću, da skrenemo pažnju ona ja na taj problem i da to može nekako da se reši, da se uvede taj raspored, da se zna makar ako je svaki drugi vrežinski ova dvojka, na primjer odakle ja dolazim do grada, niskopodni, da bar znam raspored. Nismo uspjeli to da rešimo sa njima, kažu da im je to suviše komplikovano. Mislim da je to malo stvar i dobre volje, ali tako je kako je. Nemanja, imaš 22 godine, jedan si od najboljih plivača sa invaliditetom. Pretpostavljam da, a sad to je možda moja pretpostavka, da su tebi neke stvari možda jednostavnije
pre svega kretanje u odnosu na, na Ivana i da možda neke stvari, neke prepreke koje su njemu nepremostive, da su za tebe ipak nešto jednostavnije. Ali da li postoji, evo Ivan je pomenuo tu neku, ne znam kako bih opisao, netrpeljivost ili ne znam kako, da kažem, ljudi zdravih koji vide osobu sa invaliditetom. Da li si ti imao slične probleme? Mislim, baviš se sportom gde se to vidi? Da, najiskrenije, dakle, i nisam imao neke, odnosno, normalno bude tu nekih čudnih pogleda, ja ih tako nazivam, ali nikad nisam iskreno naišao na neku diskriminaciju, na neko izbjegavanje ili nešto slično. Dakle, nikad nisam imao problem sa tim. Ja jesam mobilni, moj invalidit se vidi na neki način, dakle, pri hodu svako može da, da primeti, normalno kad sam u bazenu još više, jer tada skidam svoju protezu, ali generalno borimo se protiv, da kažem, te diskriminacije i tih čudnih pogleda i svega toga. Znači, moramo to da radimo koliko nas god ima, dakle, moramo da imamo taj neki entuzijazam, da polako, ne možemo to preko noći da uradimo, sasvim sigurno, ali mislim da kroz vreme koje imamo, možemo da podignemo svest ostalih građana. Nikad to nećemo uspeti da poravnamo, ali barem da to donekle minimiziramo. Dakle, ja sad čujem, ja sam bio i svedok jednom, vozio sam se u tom autobusu gde je Ivan imao problem, dakle, eto, ja sam se zgrozio na, na sve to što sam vidio, definitivno. Nikad nisam imao takve probleme, jer jednostavno, takva mi je vrsta invaliditeta da sam mobilniji od Ivana, ali bio sam jednom svedok te situacije, dakle, ono je stvarno bilo više nego naporno za gledanje, ponašanje tog gospodina koji vozi autobus. Dakle, mislim da je to stvarno neprimerno i ponašanje i pre svega nije ljudski. Ali, nažalost, Bože moj, dešavaju se takve stvari, moramo da budemo jaki i da budemo svesni da, da će to uvek da postoji. Sad, da li ćemo mi kroz vreme koje dolazi uspeti sve to da smanjimo, vidjet ćemo. Ti se baviš sportom i to ne samo aktivno, kako bi, kao što, mnogi što se bave rekreativno, već se baviš profesionalno jednim vrlo zahtevnim sportom. U kojoj meri ti misliš da, da je moguće da zapravo ta tvoja aktivnost ohrabri drugi koji imaju slične probleme da se bave, da im da neku motivaciju? Ako moj primer ohrabri jednu osobu, na, ne samo na sport, nego na bilo šta, znači ja sam apsolutno zadovoljan, normalno, ja se bavim iz svojih, da kažem, ličnih interesa ovim sportom, jer se jednostavno tako bolje osjećam i prijam jednostavno, to je moj način da se kanališem kroz društvo. Tako da, eto, to je to. Generalno, ja se bavim sportom zbog sebe, voleo bi da sve ostale, da kažem, animiram na neki način i da ih motivišem da se bave bilo čime što ih ispunjuje, jer će sami podići kvalitet svog života na neki viši nivo. Normalno, teško je biti osoba sa invaliditetom, sve to nosi sa sobom neke unutrašnje pritiske, strahove i tako dalje, ali generalno, čovjek, ukoliko je dovoljno mentalno snažan, može da se suoči sa tim na pravi način i da iz svega toga da se izdigne iznad cele te situacije. Tako da, generalno, uvijek razmišljam pozitivno, kroz sport, kroz eto, studiranje, bavim se mnogim stvarima, živim, da kažem, normalnu svakodnevnicu, čak i mnogo zanimljiviju od većine ljudi. Ponosan sam na to što radim, ponosan sam što sam sposoban da se vrhunski bavim sportom, bukvalno da treniram često i po 8-9 puta nedeljno, po 2 sata, da imam treninge u teretani, definitivno to je ono što meni jača moje samopouzdanje. Puno sam radio na tome i generalno voleo bi da to uradi i ostali. Ne mora to samo kroz sport da bude, znači to može da bude bilo šta. I studiranje, i znači neke igranje šaha recimo, ili bilo šta, znači navodim neke banalne primere, ali ono radi, potrebno je da radim ono što će da prija nama i našem mentalnom sklopu. Kakva su tvoje iskustva? Ti si aktivan u plivačkom klubu Delfin. Ja sam aktivan u plivačkom, odnosno član sam plivačkog kluba Delfin, ali sam taj stadion plivanje po 45 minuta odavno prevazišao. Tako sam prošao kroz konkretan proces inkluzije. Dakle, ja sam se priključio plivačkom klubu Niš 2005, gde treniram svakog dana sa decom, odnosno sa ljudima koji nemaju nikakav invaliditet. Dakle, to je još jedna stvar u životu koja me je jednostavno nekako
mi je pokazala da mogu i dodatno me motivisala. Dakle, ja sada plivam normalan trenažni proces sa osobama koji nemaju nikakav invaliditet. Jeste to zato što je moj invaliditet, da kažem, blaži. Recimo, ljudi sa malo većim invaliditetom ne mogu da prate taj program, ali eto, ja, da kažem, mogu da ispratim, ali jednostavno radimo na tome da se takmičarska grupa u plivačkom klubu Delfin podigne neki viši nivo, odnosno da se izboksuje neki termin od 2 sata, pa da mogu da se trenažni proces da se uskladi sa ljudima koji imaju neku vrstu invaliditeta. Znači, u skladu sa vrstom invaliditeta treba da se modifikuje trening. Jasno. Marija, diplomirani si psiholog. Kakva su tvoje iskustva ili prosto taj profesionalni pogled na probleme osoba sa invaliditetom? Govorimo o toj nekoj ličnoj strani. Znači, koliko je jednostavno ili koliko je opet teško zapravo da osobe sa invaliditetom to sami sa sobom razjasne da li oni zapravo mogu da se bave sportom, naukom? Da li je to možda teže od onoga što je u stvarnosti moguće? Da, to je jako bitno. Jako je bitno kada čovjek prelomi u sebi da može, da treba da ide napred, i jako je bitna podrška okoline ili porodice, prijatelja, koga god, nastavnika, profesora, trenera. Bitno je da se sve to sklopi, ali najbitnija je ta neka unutrašnja volja, želja da se ide napred i ta neka snaga da se na prepreke na koje mi nailazimo, da se one prevladavaju i da ne pokleknemo, da kažemo dobro, to je samo jedna stepenica u tom našem danu, to je samo jedan događaj, idemo dalje i da shvatimo da smo zapravo mi ti koji našim primjerom edukujemo i pokazujemo i osobama sa invaliditetom, ali i ljudima bez invaliditeta, zapravo učimo ih i pokazujemo im kako mogu i treba da žive osobe sa invaliditetom. Pošto se samostalno krećem gradom i ljudi me često viđaju, ja kažem da sam svojim primjerom na neki način odgovorna i da ljude edukujem kako treba da se ponašaju i prema slepoj osobi i prema osobama sa invaliditetom, ali pokazujem da osobe s invaliditetom nisu samo osobe koje eto, nekako sede zatvorene u kući, već da one mogu mnogo toga i da zapravo treba da budu aktivne i da možda neke stvari koje su ljudima nezamislive, one mogu da urade na malo svoj način i da ih prilagode, ali da mogu da urade. Tako da negde mi je jako drago kada sretnem sve te ljude na ulici, kada sa njima popričam. Mislim da je to jako važno, da smo vidljivi, da smo tu, da nas vide i na bazenu. I ja recimo treniram u teretani koja je teretana koja nije namenjena osobama sa invaliditetom, već tu uglavnom dolaze osobe bez invaliditeta i ja sam maltene uz dve moje drugarice jedina osoba sa invaliditetom. Dakle, kada ja uđem u teretanu i odradim trening od 2,5 sata i trenira me trener koji prvi put radi sa slepom osobom, ali koji je divan i pokazao je zaista šta znači inkluzija, ja zaista kažem da je to način da se ljudi upoznaju sa nama. Kada me vide na fakultetu, kada radim na nekim projektima gde srećem mlade ljude, bilo kao psiholog, bilo kao eto sada novinar i voditelj na Super radiju, kada imam gosta. To su sve načini na koje pokazujemo u stvari da osobe sa invaliditetom mogu i treba da žive jednim životom koji je ispunjen i koji je, kako bi mnogi rekli, normalan, a nama je to svakodnevica i treba da bude takva, da budemo tu prisutni sa svima. Pomenuli si da su se neke stvari promenile tokom studija, da su sada neke knjige dostupnije, da postoje neka tehnička oprema koja olakšava život osobama sa invaliditetom, odnosno slepim osobama. Međutim, koliko se to, da li misliš da je to posledica, možda ne znam, eto tog pritiska od strane, ne znam, Evropske unije ili prosto nečeg političkog pritiska, a u kojoj meri je to rezultat svesti, razvijenosti svesti možda i ljudi koji donose odluke, da oni postaju svesni potrebe osoba s invaliditetom?
Sa jedne strane, to jeste posljedica tog našeg približavanja Evropskoj uniji i negde te težnje naše zemlje da se približimo, makar kada su zakoni u pitanju Evropskoj uniji, i da negde damo veća prava, odnosno prava koje svaki čovjek zaslužuje i osobama sa invaliditetom. Sa druge strane, to je doprinos ljudi koji imaju entuzijazam i volju. Njih možda i nije dovoljno, nije onoliko koliko bismo mi voljeli da ih bude, ali ih ima, i oni kroz svoj angažman daju doprinos poboljšanju uslova u kojima žive i rade osobe sa invaliditetom. Ali naravno, ima još puno, puno toga što treba uraditi, i ono što je jako važno, da kada nešto uradimo, da to i održavamo. Zašto to kažem? Pa u Nišu je postojalo nekoliko, recimo, zvučnih semafora, a sada ja mislim da samo radi jedan, i to na Paliluli u Episkopskoj ulici, i taj semafor radi veoma loše, to jest dosta se loše čuje. Recimo, više ne rade uopšte semafori kod suda. Nekada je bio semafor i kod Crvenog pevca, sada oni više ne rade, a bitno je da ono što jednom stvorimo, napravimo, da to i održavamo. Kako ne bismo svake godine ili na svakih 5 godina opet radili istu stvar od početka. Bitno je kada gradimo objekte da oni zaista budu prilagođeni i da na vreme mislimo o tome i da napravimo rampu koja će biti u skladu sa propisima, a ne kasnije da to ispravljamo. To su bitne stvari i zato je važno da održavamo i ono što stvorimo, i naravno da idemo uvek korak napred. Ovo što sam pitao, imao sam na umu, zapravo evo, ti si dala tu dobar uvod za to pitanje u vezi sa održavanjem onoga što se napravi. Međutim, imamo često situaciju, bar moj je takav utisak, da u jednom delu grada postoje staze za slepe, ali da često se na tim stazama nađu neke kante, kola parkirana preko njih i tako dalje. Da li misliš da, ili čak, evo, imali smo slučaj nedavno u Obrenovićevoj ulici, da je gradska uprava dala dozvolu da se bašte postave na sred, odnosno da zahvate jednim delom i stazu za slepe. Da li misliš da je to posledica nepromišljenosti, nepažnje, bahatosti ili prosto nepažnje? Sa jedne strane, da, mislim da ljudi često ni ne znaju konkretno kad su u pitanju staze čemu one služe. Mnogi misle da je to eto samo jedna lepa šara na trotoaru. Neki biciklisti čak misle da je to staza i za bicikliste, pa tu voze svoj bicikl. Tako da je to sa jedne strane nepoznavanje i nedovoljno informacija, a sa druge strane ljudi često i zaborave na to. Jednostavno, kada nemate taj problem, to vam nekako nije pred očima. Jednostavno ne obratite pažnju. I onda negde ljudi možda i znaju, ali zaborave, parkiraju kola. Meni se često desi da parkiraju kola i onda kad me vide da nailazim, ako su blizu kola, onda mi prilaze: jao, izvinite, ja sam se tu parkirao, jao, stvarno izvinite, evo da vam pomognem da zaobiđete. I sad, lepo je to što se izvinu i hvala im na tome, ali ja se nadam da im je to jedna dobra opomena da sledeći put ne parkiraju kola, već da razmišljaju o tome. Tako da često ljudi, kažem, i jednostavno ne razmišljaju, žurbi su, gužvi su, i često sam u situaciji kada koračam gradom sa osobom koja nema nikakav invaliditet, ili kada pričamo o bilo čemu, da onak meni kaže: ja, pa ja nikada nisam o tome razmišljala. Jednostavno, nikada mi to ne bi palo na pamet. Evo da, sad shvatam koliko je to važno. Tako da, eto, ima i te strane priče. Tako da je važno da mi i preko udruženja i svojim ličnim angažmanom stalno pričamo i edukujemo ljude, a naravno važno je ispoštovati zakone i da se ipak ljudi informišu
pogotovo kada je reč o baštama ili kada je reč o nekakvim znakovima koji se postavljaju frižiderima za sladoled, da se ipak ljudi informišu čemu to služi, kako ne bi napravili tu grešku. Ivane, ti si jedan od retkih aktivista građanskih koji je sada zapravo aktivan i u političkom životu. Da li je tvoja procena bila da zapravo na taj način možeš nešto više da doprineseš promeni te, mislim uopšte sveukupnom razvoju društva, ali pretpostavljam da ti imaš i poseban ugao posmatranja iz ugla osoba sa invaliditetom. Da li uspevaš da nešto promeniš? Bez upliva osoba sa invaliditetom u sve sfere društva, pa tako i u politiku, neće, što bi rekla Marija malo pre, biti pred očima ljudima koji su na mestima gde se odlučuje, znati da sprovedu bilo šta ili da reše bilo koji problem koji se tiče osoba sa invaliditetom. Ono što je vrlo važno jeste jedna poruka koja je potekla iz Evropske mreže za samostalni život, koja je i podigla taj datum 5. maj, Evropski dan samostalnog života, jeste parola "Ništa nama bez nas". To je ova poruka o kojoj je Marija pričala, da u suštini bez konsultacija osoba sa invaliditetom, odnosno onih koje se to tiče, kojih se to tiče, nema napretka, nema dobrih rešenja. Mislim da se zaboravlja uopšte u društvu ta priča, na primjer, da su i udruženja osoba sa invaliditetom i resori u okviru stranaka koji se bave osoba sa invaliditetom, u stvari jedna vrsta sindikalnog organizovanja osoba sa invaliditetom, poput lekara, advokata ili bilo policajaca, vojnika ili bilo kojih drugih, gde zapravo sagovornik svim donosiocima odluka koje se tiču osoba sa invaliditetom moraju da budu osobe sa invaliditetom. Ja mislim da ako osobe sa invaliditetom, to se pokazalo i u svetskoj praksi, da ako osobe sa invaliditetom ne uzmu stvar u svoje ruke, nikada se neke pozitivne promene neće desiti. Upravo je razlog zbog čega su osobe sa invaliditetom i dalje margina, i dalje tretiranje kao socijalna kategorija, i ako to zaista nisu, kao ugrožena kategorija, iako to zaista ne moraju da budu same po sebi, upravo razlog tome što osoba sa invaliditetom nema dovoljno u političkom životu i samim tim te teme nisu, ja sam dosta pisao o tome, da teme koje se tiču osoba sa invaliditetom moraju da budu izjednačene sa ostalim temama kojima se bave političke stranke, koje čine politički život. A ili se političari sete osoba sa invaliditetom samo pred izbore ili postoji interesovanje van izborne kampanje? Pa postoji tendencija, da se sad ja u ovoj emisiji ne bih bavio mnogo politikom, ali po nekom defaultu, po nekom pravilu, stranke desne provinijencije nemaju to u svojim programima i pokret osoba sa invaliditetom i uopšte osobe sa invaliditetom sagledavaju na način da su to osobe u potrebi, kojima je potrebna pomoć, kojima je potrebna zaštita, dok osobe sa invaliditetom sada imaju neku tendenciju, pokret osoba sa invaliditetom već duže vreme ima neku tendenciju razvoja tog nekog socijalnog modela koji od osobe sa invaliditetom, od mene, zahteva jednaku odgovornost u donošenju odluka koje se tiču mene kao i svih drugih. Dakle, da osobe sa invaliditetom i njihova ta neka udruženja ili resorni odbor u okviru stranaka budu ti koji će kreirati programe i pružati podršku u stvaranju jednakih mogućnosti koje se pružaju osobama sa invaliditetom. Tako da smo tu negde na tom nekom nivou. Ima u našim strankama, ima i programa i resornih odbora koji se time bave, ali u strankama desne provinijencije ne, one su se drže isključivo ovog pitanja na način da smo mi u potrebi, da je nama potrebna pomoć, zato
nam je trenutno, na primjer, u okviru sadašnja situacija takva da se mnogo više ulaže u institucije rezidencijalnog tipa za osobe s invaliditetom, umjesto za sisteme, umjesto u razvoj sistema samostalnog života koji podrazumeva u prvom redu personalnu asistenciju. Zato, na primjer, u Nišu i dalje se projektno finansira taj servis personalne asistencije, a nije ušao u sistem, gde Niš ipak jeste ispred ostalih gradova. U mnogim gradovima u Srbiji, u 99% gradova u Srbiji i opština, nema ni reči o tome, nisu ni blizu udruženja da izbore održanje servisa personalne asistencije ni projektno, iako je to zakonom od već 6-7 godina stoji u zakonu o socijalnoj zaštiti to da je to obaveza lokalne samouprave da taj servis, kao i neke druge vidove podrške socijalne zaštite osoba koje se tiču osoba s invaliditetom, stoje u sistemu, a ne projektno finansiranje. Moram da ti pitam samo, sada, danas se desila jedna stvar, evo N1, televizija N1 je danas objavila vest, pre jedno sat, dva, da je stranka, odnosno politički pokret Dosta je bilo, saopštio da je zabranjen ulazak u Skupštinu Srbije asistentu poslanice koja je u koalicijima. Dakle, kaže, pokret Dosta je bilo saopštio da je obezbeđenje Skupštine Srbije zabranilo ulaz u zgradu asistentu njihove poslanice Ljupke Mihajlovske, koja je u invalidskim koalicijima. Obezbeđenje je objasnilo da je asistent zadržan zbog novih mera bezbednosti koje je predsednica Skupštine Maja Gojković uvela prošlog četvrtka, naveo je pokret. Ja se zapanjim. Prvo, ja Ljupku znam lično, ona je moja draga koleginica i neko ko zaista radi stvari kako treba. Mislim da je to nečovečno. Ja sam bio u parlamentu ostavljanjem na poziv u tom trenutku, dakle, narodnog poslanika koga sam ja smatrao svojim poslanikom i smatram i dalje. Ostavim se lična karta I to je to. Mislim da je ona to sasvim pristojno najavila i da je to praksa koju je ona imala ranije. Ona sigurno nije dolazila jednom sa asistentom, nego uvek. Zašto se to dogodilo? Eto, to je verovatno zbog namere da demonstranti prate rad parlamenta. U jednom od prethodnih saziva parlamenta imali smo takođe Gordanu Rajkov, koja je korisnica kolica, i mislim da ona nije imala taj problem, bar se tako nešto nije čulo. Ne znam što da kažem, osim da je to jedan problem koji bi trebao u Povereništvo za ravnopravnost da završi. Nemanja, ti dalje studiraš. Jesi radio nešto do sada? Profesionalno, zapošljen sam u firmi Nifon Security, dakle, povremeno tamo odlazim da radim. Moj posao je u okviru prodaje i marketinga, dakle, imam to povremeno neka zaduženja, da tako kažem, ali ništa preterano, sve prilagođeno mojim obavezama u vezi sa studijama i sa plivanjem pre svega. Dakle, eto, to su moja neka iskustva i dalje sam student, studiram na fakultetu Metropolitan Business Marketing, tu sam stipendista od profesora Dragana Domazeta. Onda sam student fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja na strukovnim studijama, to je više trenerska na 3 godine za trenera plivanja. Dakle, eto, na taj neki način se osposobljavam za život. Ne želim da budem samo u plivanju, već želim da budem svestran. Znači, jednostavno, mislim da samim tim ja ću da imam dobar CV sportski, ali želim i akademski da se ostvarim u tom smislu, da želim nešto da znam da radim i osim tog sporta. Dakle, po meni je, ja sam video sebe u tom marketingu, da kažem, i krenuo sam u tom smeru. Koliko je teško uopšte osobama s invaliditetom da dođe do posla?
Mislim, znam da postoji zakon koji obavezuje poslodavce koji imaju, ne znam, preko 25 zaposlenih. Mislim da na svakih 30 zaposlenih oni moraju da zaposle jednu osobu sa domaćinstvom. Nisam čitao te zakone, nisam se puno interesovao za to, ali generalno koliko znam, bilo je teško. Sad valjda se nešto malo menja, ja vidim po sebi jer sam ja dobio to neko zapošljavanje na poziv. Generalno nisam se nametao, jednostavno sam eto, samo od sebe bio pozvan. Direktor firme Veselin Jakovljević me je vidio na jednom skupu na fakultetu sporta. Eto, svidio sam mu se, trebao im je neko takav, pozvao me, ja sam to prihvatio i eto, sad sam deo radnog kolektiva Nifon Security. Dakle, što se mene tiče, mene su zvali, ali sada ne znam što se ostalih tiče, kako jednostavno krećem se u tom društvu. Znam da je teško, ali mislim da nešto ide na bolje. Ili sam ja, kako da kažem, toliko razmišljam pozitivno i imam neki entuzijazam. Nadam se da će biti sve bolje i bolje. Da li sam u pravo, vreme će pokazati. Ivane, šta ti misliš o tim nekim zakonskim odredbama kojima se bi trebalo bar da se stimuliše zapošljavanje osoba sa invaliditetom? Je li to funkcioniše u praksi? Je li to neko proverava zaista? Funkcioniše zato što postoje dobre, dobre jake subvencije. Međutim, i tu ima problema kao i u svim drugim zakonima. Kod nas je potreban zakon o primjeni zakona. Mnogi su zakoni samo mrtvo slovo na papiru i u drugim oblastima to vi znate kao mediji koji to sve to prati, tako i oblasti invalidnosti. Konkretno, recimo, Srbija je 2011. godine, to mnogi ne znaju, zaokružila zakonski okvir što se tiče prava osoba sa invaliditetom. I sve ono što se radilo nadalje, kao što je, na primjer, nedavno govorimo o nekim okvirima koje je postavila, pretpostavljam, Evropska unija. Ili je reč o nekim standardima? To su okviri koji prate zakonodavstvo koje moramo da usklađujemo sa Europskom unijom, ali prate i zdrav razum, logiku da neke stvari moraju da funkcionišu. Preuzete su naravno iz mnogih iskustava i mimo Europske unije ima jako mnogo dobrih iskustava kako su se neke stvari rešavale, ali je zaista veliki problem to što ogromna većina zakona, iako smo zaokružili 2011. taj osnovni okvir koji reguliše prava osoba sa invaliditetom. Sve ono nadalje što se radilo su finese, odlične finese, kao na primjer zakon o upotrebi pečata za osobe sa invaliditetom koje ne mogu da se potpišu, i nedavno usvojen zakon o psu vodiču, pa je opet bilo diskriminacije gde ženi u Beogradu nije dozvoljeno u autobus da uđe, u tramvaj da uđe sa psom vodičem. Znači, opet ljudi ne znaju, znači ne primenjuju se zakon. Da li misliš da je tu, postoji opet problem neinformisanosti ili ono što si pomenuo malo čas na početku razgovora, a to je da prosto postoji neka odbojnost? Postoji definitivno jedno... Da li se stvari menjaju na bolje ili na gore? Pa kao što sam na početku rekao, stvari se menjaju na bolje onako kako ih vreme donosi. Mi nismo više ona država praznih rafova, nismo više država koja nikakve kontakte sa svetom nema, nego imamo kontakte sa svetom, ali sve radimo onda, ono trenutka kad već mora da dođe do nečeg. Mi ćemo sav napredak, pa i ovaj vezan za ulazak personalne asistencije u sistem, da uradimo samo tek u onom trenutku kad budemo morali. Tako smo društvo. Ali sam tu hteo da pomenem zapravo to da to na neki način jeste odgovornost udruženja osoba sa invaliditetom. Ono čime se bavi fondacija koju vodim jeste podrška jačanju struktura udruženja osoba sa invaliditetom. Mislim, nigde se u svetu nije dogodila promjena, ma koliko ono demokratsko ili nedemokratsko bilo, bez jakog pritiska onih koji se to tiče. Udruženja moraju da shvate da moraju da rade. Mene su iz Povjerništva za ravnopravnost, to moram da pomenem, zvali da pitaju vezano za neku saradnju u buduću, zato što im je vrlo malo pritužbi stiže. Ovi moji primjeri sa autobusom, sa gradskim prevozom, gde ja kažem da sam se ja 7 puta žalio na jedan isti broj telefona Niš ekspresa, gde je mene žena fantastično dobro primila, se slušala šta ja hoću da kažem, a ništa kasnije nije uradila,
verovatno nije do te žene, nego do nekog mnogo iznad nje. Dakle, mi moramo da aktiviramo ta udruženja u tim promenama, u tom poboljšanju uslova života, kad već imamo te zakone. Dobro je pitanje da li je to stvar tog našeg trenutnog mentaliteta. Da, ali i toga da nas nema dovoljno da skrećemo pažnju na te neke stvari. Marija, da li je tebi poznato, ili prosto imaš neko iskustvo što se toga tiče, da li su opštinske ili gradske vlasti u bilo kom gradu, ovde na jugu Srbije, pozvale, na primjer, neko udruženje osoba sa invaliditetom na neku vrstu javne rasprave ili prosto da ih konsultuju, da kažu, evo, pitamo koji su vaši problemi, ajde da probamo da ih rešimo, ili prosto u pripremi je neka odluka koja se tiče osoba sa invaliditetom, pa da pozovu njih da ih pitaju šta oni misle, zapravo jer njih se to najviše tiče. Pa ja recimo znam da u gradu Nišu postoji savet za osobe sa invaliditetom, on je radio pa onda nije, pa sad mislim da je u funkciji. Tako da u izvjesnoj meri se konsultuju, međutim dešava se da se i prilikom pisanja projekata ili donošenja nekih zakonskih rješenja i ne konsultuju uvek na pravi način. Tako da ima i jednih i drugih primjera. El ste reagovali vi možda u okviru nekog udruženja ili još te udruženja? Da li su udruženja reagovala kada je u pitanju, na primjer, javna rasprava o budžetu, gradskom budžetu, kada se odlučuje koliko će ošte novce biti opredeljeno za neku oblast? Da li vama to poznate? Se neko bavio time možda? Ja znam da udruženja imaju sastanke sa gradskim čelnicima, ali one se uglavnom odnose na one subvencije koje se tiču rada samih udruženja. Nisam sigurna da imaju razgovore kada je reč o, recimo, urbanizmu, pa kako sada taj novac koji je na raspolaganju gradu da se upotrebi za prilagođavanje objekata. Nisam sigurna da li u tom segmentu se konsultuju udruženja kada je konkretno reč o raspodeli finansijskih sredstava. Nemanja, ako bi tebi neko dao mogućnost da sutra biraš i dobiješ budžet da rešiš neke od problema sa kojima se susreću osobe s invaliditetom, da li imaš neku ideju šta bi to bilo, na primjer? Šta je iz tvog ugla nešto što predstavlja ozbiljan, najozbiljniji problem? Pa eto, za početak bi sigurno rešio taj prevoz. Znači, da se ja pitam, onda sve arhitektonske prepreke u gradu koji ima na pretek da mogu ljudi da priđu gde god budu žele, da jednostavno ta mobilnost osoba s invaliditetom da se poboljša da se podigne na neki nivo. Eto, po meni je i taj zdravstveni fond koji, što se tiče mene, recimo sada, ukoliko mi želimo da uzmemo protezu, totalno nekorektno raspoređena sredstva. Dakle, sad ja recimo kao mlad čovek pred kim je život i recimo neki drugi čovek koji je već, da kažem, u nekim poznim godinama od, da kažemo, 60-70, imamo pravo na isto ortopedsko pomagalo. Dakle, to je po meni jedan od najozbiljnijih problema sa kojima se susreću osobe koje imaju moju vrstu invaliditeta. Dakle, mi smo mobilni i sve je to u redu, ali ukoliko mi nemamo adekvatna ortopedska pomagala, mi ćemo biti u velikom problemu. Recimo, postoje proteze od 50.000 evra, postoje proteze od 30, znači to su sve proteze koje rade na mikroprocesore. Niko ne traži takvu protezu, ali barem ako država, ako je u mogućnosti da obezbedi hidraulična kolena, hidraulična stopala, dakle da nije to ona najprostija moguća varijanta, mehanika. Znači, strada mladoj osobi, strada kičma, strada bukvalno svaki deo tela, može da ispašta zbog toga ako ne nosimo adekvatnu protezu. To je po meni jedna od najvećih rupa u našem društvu što se tiče moje vrste invaliditeta. Dakle, zbog toga to je mnogo nelogično i nepravedno da je jednostavno na taj način. Kolena su recimo od 3.500-4.000 eura. Znači, nije svaku mogućnosti da eto, isprati sve to, finansijski, stopala takođe,
imaju jake cene, pošto sve to uvozi iz inostranstva, iz Nemačke. I ako mene neko pita, eto, to je nešto što bi malo regulisao, da kažem, da nemaju svi ljudi ista, znači mora da postoji neka logika. Ukoliko je neko mlad i ukoliko je život pred njim normalno, ja ću dođem u te godine, ja ću dođem u 50-60 godina, tog trenutka meni ne treba hidraulika, meni će biti dovoljna mehanika, ali ako sam ja aktivan, ako ja vodim aktivan život i sve ostalo, znači to mi je neophodno. Ukoliko vodim, da kažem, ukoliko želim da vodim aktivan život i da se ostvarim na neki način. Ivane, da li postoji neko mesto u Nišu, na primjer, o kome si slušao, nisi mogao nikada ga posjetiš? Pa ne. Zbog ograničenja koje ti imaš. Ne postoji, zato što uvijek će se neko ponuditi da mi pomogne, da se spustim ili da dođem. Ja nisam išao, recimo, u feedback dugo vremena, zato što neki put bi otišao sam, ali onda sam vidio da su ti momci korektni i da me spuste kad hoću nešto da čujem. Imamo dosta nepristupačnih objekata. Ono što je najveći problem, po mom mišljenju, je Skupština grada koja ništa osim prizemlja nema pristupačno. I svaka vlast koja je došla od neke 2004-2005. na ovamo je rekla kako ima u planu, odvajat će se sredstva da se ugradi tu lift i mi do danas nemamo tu centralnu zgradu u Nikole Pašića, tu glavnu zgradu Skupštine grada, pristupačnu zbog toga što se to odlaže do u nedogled. Jel postoji još neka zgrada gde postoji realna potreba, da li je to biblioteka, da li je to univerzitetska, jer ja ne pamtim i u biblioteci gradskoj da postoje, možda neki ne postoje. Postoji neki navoz, a posle toga ništa nije gore pristupačno. Postoji nešto. Mislim da je najveći problem u zdravstvu. Postoje klinike i klinike koje nisu pristupačne, što je otprilike najveći problem. Ustanove kulture su već se pobrinule u gradu da kakav takav prilaz imaju i to duše uz pomoć asistenta, uz pomoć nekoga sa kim je osoba koja koristi kolica, lako se uđe, a samostalno retko gde. Samostalno ne, ali baš zbog toga što te kosine nisu urađene propisno. Ali je na ustanovama kulture bar nešto rešeno da ima nekih navoza. Marija, da li postoje uopšte mogućnost da se, ili gde ti vidiš mogućnost da se neke stvari promene? Znači, malo pre si govorila o tome da je neobaveštenost, odnosno neinformisanost jedan ozbiljan problem. Postoje kampanje neke koje sam ja viđao gde su zdravi ljudi sedali u, na primjer, invalidska kolica i onda je njihov zadatak bio da dođe od tačke A do tačke B. I tek onda, ono što si malo čas ti pomenula, gde kažu, ali ja o ovome nisam nikada razmišljao. Da li postoje možda neke kampanje ili mogućnosti još da se građani informišu i da makar postanu svesni tih problema? Da, postoje i postojale su različite akcije. Jedna od, kada su u pitanju slepe osobe, jedna od možda najpoznatijih akcija je akcija povodom Dana Belog štapa 15. oktobra, kada ljudi imaju priliku da prošetaju sa slepim osobama. Uglavnom je to u Beogradu. Postojale su neke akcije tog tipa i u Nišu. Postoje, recimo, akcije u nekim zemljama, mislim da kod nas još nije bila realizovana takva akcija, da, recimo, se organizuje da osobe sa povezom preko očiju sede u nekom restoranu i piju piće i kušaju neko jelo i razgovaraju, da prosto dožive kako je to kada ne gledate. Međutim, htjela bih da ukažem i na jednu činjenicu, a to je da se u takvim situacijama i prilikom takvih manifestacija stiče delimičan uvid u to kako živi osoba koja ima određenu vrstu invaliditeta. Konkretno, kad je reč o slepim osobama,
Moram da napomenem da je na jedan način se doživljava svet kada ste od rođenja slepa osoba, pa onda vremenom vaš mozak nauči da funkcioniše na jedan malo drugačiji način. Nauči da više koristi čula. Mene često ljudi pitaju da li ja bolje čujem od njih. Ja kažem ne, ja zaista kad bismo merili moj i vaš sluh, ja ne čujem bolje od vas, ali sam navikla da više koristim svoj sluh. Navikla sam da pravim razliku, jednu bolju razliku između različitih zvukova, između različitih mirisa. Kao recimo, kada ljudi rade dugo u tekstilnoj industriji, oni nauče da raspoznaju veći broj nijansi boja nego što to može čovjek koji se ne bavi tim poslom. Tako da tu postoje razlike i naravno razlike su i u zavisnosti od doba kada se konkretno stekne invaliditet i konkretno kada se radi o slepoj osobi. Jedno je izgubiti vid u 40. 60. ili od rođenja. Prosto su drugačiji načini snalaženja. Kažem, to su dobri načini da se stekne delimičan uvid, ali to nije to. Kada smo pomenuli i negde tu svest, ja moram da kažem da kada konkretno reč o slepim osobama, ljudi često pođu od toga šta ja ne bih mogao da uradim kada ne bih video. Eto, kada nestane struja, ja se tako osjećam pa ne mogu ovo i ovo da uradim. Međutim, slepa osoba razvije svoje neke mehanizme i nedavno sam pročitala jedno zanimljivo istraživanje koje je rađeno sa osobama koje su slepe i osobama koje nemaju problem sa vidom. I to istraživanje je pokazalo da prilikom rešavanja matematičkih zadataka kod slepih osoba se aktivira vizuelni deo mozga, odnosno deo mozga koji je zadužen za vizuelnu percepciju, pošto on naravno ne obavlja tu funkciju vizuelne percepcije, onda on počne da obavlja neke druge funkcije, pa tako eto, koristi se za rešavanje matematičkih problema. To je samo jedan pokazatelj kako smo mi kao ljudi prilagodljivi i kako ipak postoje razlike. I napomenula bih da ljudi ipak ne treba da pođu od toga šta oni ne mogu da urade, već da probaju da se osvrnu i da pitaju osobu šta ona to može da uradi, na koje načine. Danas se i tehnologija razvija, postoji sve više govornih softvera i za telefone, za računare, govornih uređaja poput satova, čitača boja, detektora tečnosti, čak govornih kuhinskih vaga, termometara i raznih drugih uređaja koji zaista olakšavaju život slepim osobama, a i pomažu im da budu aktivne, a svakako će im pomagati i u njihovom radnom angažovanju. Tako da, kažem, te akcije su dobre, ali svakako treba i dodatnih informacija i demonstracija. Određene informacije mogu da se nađu na sajtovima, udruženja, na njihovim prezentacijama, a ja mislim da smo svi mi, ili barem većina nas, uvek radi da odgovorimo na pitanja koje se tiču našeg života i raznih pomagala koja koristimo i da možemo da damo tu jedan doprinos, a naravno još bi bolje bilo kada bi se to još više organizovalo i zaista podiglo na još viši nivo kroz različite projektne aktivnosti. Jone, ti si aktivan u PONS fundaciji i da li misliš da je, govorio se o tome da je zapravo vrlo bitno da se uopšte određene grupe ljudi fokusiraju i udruže da bi probali da reše neki problem. Da li u slučaju PONS fondacije za sada ima, to je nedavno formirana fondacija, nije to tako stara, da li ima nekih rezultata, je li to ohrabrujuće? Mi smo na istraživačkom nivou sada, trenutno što se tiče kapaciteta i uslova rada organizacija. Naš fokus je region južna i istočna Srbija, od Kladova do Preševa, i radit ćemo na jačanju kapaciteta u svim oblastima udruženja za zastupnički rad na pravima osoba sa invaliditetom. Ono što
je mene motivisalo da tako nešto pokrenemo, jeste to što eto, vreme prolazi, ide, a sva ta neka naša prava mnogo sporo dolazi. I onda sam ja u stvari video o čemu se tu radi, ono što sam malo pre pričao, da je problem u aktivnostima udruženja. Mislim da ima jako dobrih, jako su dobri uslovi, jako su ljudi spremni da se uključuju sve, ali da im treba podrška da shvate da mogu, kao što u opštoj populaciji, ljudi nemaju dovoljno svest o tome da mogu nešto da menjaju, da li na državnom ili lokalnom nivou, tako i u populaciji, u zajednici osoba s invaliditetom. Nemaju sva udruženja dovoljno svest o tome da mogu neke stvari na svom lokalu da menjaju, da mogu, kao što je bilo pomenuto malo pre, da utiču na budžet i na tako neke stvari. I zato nam te neke stvari, zato nam te neke oblasti stagniraju, stagnira nam ostvarivanje prava, između ostalog, to je jedan od razloga, i mislim da ćemo nakon istraživačkog tog dela moći vrlo, vrlo uspešno da radimo na jačanju tih udruženja i samim tim na poboljšanju uslova života osoba s invaliditetom. Malo čas sam pitao Nemanju šta su to problemi koje bi on možda urgentno želeo da reši kada bi bio u prilici da on o tome odlučuje i da može zaista da ih reši. Šta su problemi koje ti vidiš kao najozbiljnije, a za što je realno moguće zapravo da budu rešeni jednostavno i da nije stvar možda novca toliko koliko volje ili ideje? Stvar je u kontroli sprovođenja zakona. Ako se vratimo na problem pristupačnosti, imamo sjajan zakon i pravilnik uz njega, ali se on ne primenjuje. Mi sad, od momenta kada je zakon donesen, pre 8 godina, unazad, 9 godina, unazad, znači mogli bi da se vratimo na sve zgrade koje su sagrađene u tom periodu i da svakoj podnesemo prijavu zbog nepristupačnosti. Napravili bi... Ali zato sam rekao, znači, da li postoji nešto što bi moglo da se reši? Čuli smo od Marije... Morali bi da jačaju inspekcijske službe i kontrola sprovođenja zakona na svim nivoima, zato što imamo svu pravnu proceduru, odnosno podlogu za sve to predviđeno, ali se ne sprovodi. Dakle, nešto u sprovođenju zakona škripi u pogledu pristupačnosti, škripe inspekcijske službe koje uopšte se ne interesuju za to da li je zgrada pristupačna, oni joj daju upotrebnu dozvolu. U nekim drugim oblastima... A se desilo, na primjer, da vi reagujete i da postavite pitanje ili da podnesete neku vrstu prijave protiv inspektora koji je dao upotrebnu dozvolu za zgradu koja je zapravo ne ispunjava sve uslove? Ja konkretno nisam radio na tome. Ja sam radio na slučajima diskriminacije gde je, na primjer, direktorku nefrologije jako dobro odbranila njena pravna služba da ja nisam imao posle argument. Ona je nešto izjavila za Blic, a oni su smislili da ona to nije izjavila, nego da je novinarka, dopisnica Blic izišla to sama napisala, što naravno nije tačno, ali ja nisam imao više način da izađem s tim na kraj. Je li moguće, Marija je malo čas pričala o tim stazama za osobe za slepe osobe, gde se ljudi parkiraju u kolima, prosto nisu možda obratili pažnju ili nisu svesni čemu to služi. Da li je moguće, na primjer, eto, takve stvari da se reše, da li postoje makar neke inicijative da se postave, na primjer, stubići tu duž trotoara ili na bilo koji drugi način, nešto što je realno moguće rešiti bez nešto mnogo novca, a opet gde je potrebna ideja, da kažem, ideja. Stubići jesu rešenje, ali je podizanje svesti mnogo, mnogo važnije rešenje, zato što se meni dešavalo da kažem, nemojte da se parkirate tu na žutom onom polju gde autobus dolazi, treba da mi priđe autobus. 10-15 puta mi je vozač automobila rekao boli me to i to. Marija, da li ti imaš možda neki predlog kako bi stvari mogle da se promene, neku ideju, šta bi ti zapravo promenila? Pa, sem ove primene zakona i naravno potrebna je inspekcija i zapravo to je jedna oblast koja
treba da se radi na više nivoa, od podizanja svijesti, informisanja, sve do primjene zakona, do inspekcije i zaista angažmana, jer imamo negde često i utisak da ljudi kao, pa dobro, njih i onako nema toliko puno ili na neki drugi način rezonuju to, u smislu da mi uvek imamo, pa eto, kad izađemo iz kuće uvek imamo pratioca ili asistenta ili neko ko će biti uz nas, pa kao, pa dobro, mislim, oni će im pomoći, što naravno nije tačno, i mi trebamo da se krećemo nezavisno od drugih ljudi i ne mora uvek i ne treba uvek da bude non stop neko sa nama ako smo u mogućnosti sami da idemo. Tako da i na taj deo treba ukazati. Ono što bih ja, recimo, što je meni veliki problem, a verujem i mnogim slepim osobama, je recimo to što se novčanice jako teško razlikuju i nisu uopšte obeležene, tako da jako teško možete da napravite razliku između novčanica od 100, 200 i 500 apoena, one od 1000 i 10 i recimo 10 dinara, to već razlikujete, je velika razlika u veličini, ali recimo to je jedan od velikih problema sa kojima se suočavaju slepe osobe. Postojale su neke inicijative kako da se to reši, ali za sada nije pronađeno adekvatno rešenje. Tako da ima dosta tu, ne kažem, problema, i tehnološki razvoj može da pomogne u mnogome. Tako da, recimo, primjena različitih sistema za navigaciju, kada je, recimo, konkretno reč o slepim osobama, može da bude od velike pomoći. Tako, recimo, kada se vozim gradskim autobusom, uglavnom, ako često koristim neku relaciju, ja onda recimo zapamtim, aha, sada trebam da siđem na 6. stanici i onda brojim, zato što u Nišu ne postoji zvučni signal koji bi najavljivao koja je naredna stanica, što je recimo postoji u Beogradu, ali sada postoje na mobilnim telefonima sistemi koji vas sami upozoravaju i gde možete prilično dobro da to uključite i da vas on obaveštava. Tako da, eto, i nekada i tehnologija može da da svoj neki doprinos. To je jedno, ovako da kažem, široko pitanje i zaista treba raditi na više polja, na svim nivoima, kako bi se došlo do nekog napretka. Nemanja, da li očekuješ da te možda nakon nekog gostovanja, ili ti se desilo nakon nekog gostovanja ili pojavljivanja u medijima, ili recimo da li očekuješ da se to desi možda sutra, preko sutra, pozove na primjer gradonačelnik ili neko od gradskih većnika i kaže, evo, čuo sam u toj emisiji za neke od problema, ajde da ih rešimo. Se to desilo nekad ili da li očekuješ da se to desi? Posle univerzijade sa gospodinom Perišićem nisam imao nikakve saradnje definitivno, ali sa novim gradonačelnikom Bulatovićem, posle univerzijade, on je tad baš i postao gradonačelnik, imam korektnu saradnju i sa većnikom za sport, tako da, eto, što se njih tiče, mogu da kažem da sve što obećaju ispune, znači neću da što se kaže, da grešim dušu, definitivno imam slobodu da kad god imam neki problem, odem tamo, to ne radim često, ali ukoliko naiđem na problem, sigurno će da mi izađu u susret. Ivane, samo za kraj, ako bismo mogli da čujemo, da li je uopšte moguće, eto, to je informacija koja je stigla do mene, na primjer, da Udruženje osoba sa invaliditetom dobio je određeni novac iz gradskog budžeta i da se zapravo plašeći da ne ostanu bez tog novca ustručavaju da kritikuju ili da se možda bune. Da li je moguće da tako nešto se desi? To ste vi imali pre nekoliko godina kada je neko od vaših novinara, ne znam ko je bio, na obeležavanju 3. decembra Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom, baš upravo Južne Vesti su pitale neka udruženja da prokomentarišu manjkavosti novog tendera vezanog za pristupačne autobuse i pisalo je u tom vašem članku da niko od udruženja nije hteo da se izjasni. Upravo zbog toga pitam, znači, da li je moguće da je to zapravo? Da, da. Ima hrabrih udruženja i ovde i negde izvan Niša, naravno u drugim gradovima, ali se uglavnom vodi računa o tome da se ne izgubi ono
I to je smanjeno, ali da se izgubi, da se ne izgubi ono što se dobije. Da. Da, tu postoji taj strah. Hvala što ste bili naši gosti. Ja se namećemo, eto, sljedeće godine, ako se budemo ponovo vidjeli ovdje u studiju, moći da konstatujemo da se neke stvari u međuvremenu promenile. Mi se nadamo. Hvala. Bila ovo još jedna debata 60 minuta na Južnim vestima. Moje ime je Predrag Blagojević. Hvala što ste bili sa nama. Prijatno.